Ni posle bezmalo dve nedelje od nesreće, niko nije uhapšen zbog zločina prilikom pada nastrešnice kada je poginulo 14 ljudi. Iako nadležni tužilac lako može da utvrdi ko je odgovoran, zapratite kanal Pravi odgovor. Naš gost je Borislav Antonijević, doktor u ginekološko-akušarskom centru i poslanik Mi snaga Srbije. Dobrodošli. Evo šta vi mislite, zašto su i ovi ugovori tajna i jel oni misle da se nikad ništa neće saznati i da neće odgovarati? Pa misle. Oni misle da mogu da rade šta hoće, kao što sve vreme rade šta hoće. Oni misle da tu nema krivca, da niko nije kriv, da je to palo samo od sebe. Oni su čak bili spremni na iznošenje laži u medijima da kažu da ta nastrešnica uopšte nije ni dirana ni renovirana, a recimo pre dve godine su se hvalili kako su završili renoviranje nastrešnice i evo sada tu izlaze snimci kako je to završeno, kako je renovirano. Međutim, šta je Nikša problem tu? Problem je kao što i u svim ostalim segmentima društva. Oni ne shvataju da stvari ne mogu da se rade onako kako vizuelno izgledaju dobro. To što izgleda vizuelno dobro uopšte ne mora da znači da je dobro. I ta nastrešnica je vizuelno izgledala dobro. Kad je onako pogledaš sa strane, kažeš, pa dobro, okej, okay, baš se je popravila, lepo, super. Ali je neko morao da izvrši proračun, neko je morao da proveri kakve su te sajle koje drže nastrešnicu, pošto je to, koliko sam ja pročitao, projekat iz 60. godina i to je bio jedinstven projekat za to doba. I ne znam da li su sada ljudi svesni da je ceo krov autobuske stanice, ove železničke stanice, ugrožen. Zato što je projekat, odnosno inženjer koji je to smislio, ljudi koji su to projektovali 60. godina su napravili jednu vrhunsku stvar gde je nastrešnica u stvari bila kontra teg krov, kako su mi objasnili inženjeri. I ja kad sam pitao, pa šta se sad dešava sa krovom, a oni su mi rekli, to će sve morati da se sruši i da se napravi novo. Zato što taj krov može da padne svakog momenta. Pa čekajte, ljudi tu cirkulišu, ljudi. Absolutno. Sad može bi mnogo više ljudi da strada. Stanica ako bi trebalo da bude zatvorena, odnosno da se uopšte ne prolazi više ispod tog dela, dok se ne izvrši sanacija, podupiranje neko ili tako nešto. Znači, znaju građevinski inženjeri koji se bave konstrukcijama, oni znaju kako to treba da se uradi, da li to može da se uradi i koji je stepen hitnosti tih radova. Ali Nikša, koga oni pitaju? Oni ne pitaju nikog. Oni ne pitaju struku. Zato što njima struka daje odgovor koji se njima ne sviđa. A njima treba odgovor koji im se sviđa. Ovo nema problema. Sve tepite samo. Nema tu nikakve sekiracije. Znači, ljudi teraju sve u apsolutnu propast zbog svog neznanja. Na drugom mestu zbog svoje sujete, jer da nisu sujetni, oni bi pitali ljude koji znaju, pa bi iskoristili njihovo znanje. Ali oni čak nemaju ni taj stepen odgovornosti da pitaju ljude koji znaju kako nešto treba, šta treba i da se to uradi kako treba. Njima je odluka za neki posao kolika je njihova zarada u tom poslu. Nije njima odluka za posao koliko će taj posao biti dobar po narod i po državu. Njima je odluka da li će taj posao njima da donese zaradu i koliku zaradu. I onda ide sljedeće pitanje, a jel mora to da košta baš toliko? Ovoj kaže, ne mora, možda košta duplo manje. Pa odlično, da košta duplo manje, a to što košta duplo manje će da se podeli. Pa onda ide još veća zarada. Niko ne pita šta će da se desi ako se nešto bude desilo kao što se ovo desilo. Nikša, oni su proglasili dan žalosti u Beogradu jedan dan. Novi Sad je proglasio tri dana žalosti.
nikada mi neće biti jasno ko je odlučio da bude dan žalosti u Srbiji jedan dan, a u Novom Sadu tri dana. Kako su tih 14 ljudi koji su poginuli u Novom Sadu? Žalost je samo u Novom Sadu. Ne, žalost treba da bude u kompletnom srpskom narodu. Ne shvatam uopšte kako oni odlučuju koliko će da se žali za nekome, za nekim ko je poginuo, i ako je to još krivica države. Ovo je krivica države, evidentno. Mislim, jako mi se svidelo što oni u medijima svi navode da se oni ne osjećaju krivim. Pa zamisli tek to ludilo. Oni se ne osjećaju krivim. A izvini, ko treba da se osjeća krivim? Mi trebamo da se osjećamo krivim. Pa to nam je predsjednik rekao, svi smo krivi. Tako je, svi smo krivi jer smo ih izabrali. Ja ih konkretno nisam birao, ali ti što su ih birali, oni trebaju da se osjećaju krivim što su ih birali. I što nam se sada dešava, ovo što se dešava. I ovo je početak. Mislim, ko zna tu koliko stvari nije prijavljeno. Vidim da posle objavljuju po mrežama da su popadali plafoni po nekim tržnim centrima. Da, da. Nakon renoviranja, da je pao neki deo plafona u novom delu renoviranog kliničkog centra i tako dalje. Ma mislim, kakve to veze ima? To su njima normalne stvari. Šta? Kao što, što popao plafon? Pa dobro, pa šta? Pa s nama nije šta, to je novo. Njima je normalno da urade asfalt, da ispod asfalta urade kanalizaciju i da taj deo koji je rađen danas propadne za mesec dana. Eno, u bulevaru, jedno, treći put već saniraju. Pa kao ne, znate, imaju neke vode. Pa šta ako imaju vode? Pa pozovite prave inženjere koji se bave tom problematikom da vidite kako će da vam daju rešenje. I nema nikakvih problema. Pa kroz ceo Beograd je provučena kanalizacija. I kroz sve ulice koje su nizbrdo je povučena kanalizacija. Pa podzemne vode ne spiraju taj pesak od ozdo. Kako? Pa zato što se radi kako treba da se radi. Ali ovi nikša ne rade ništa kako treba. Em ne znaju, em im je to da se radi kako treba skupo. I onda problem. Znači, ne može to tako. Videli smo, svedoci smo šta se desilo u Turskoj. Da. Kada je bio zemljotres. I onda tačno vidiš koja je zgrada rađena sa statičkim projektom, odnosno gde su sve stvari izračunate i koji su parametri izračunati, a vidiš koje zgrade su rađene da se završe što pre, da se završe brzo, i one su isto izgledale lepo. Ali kada je zatreso zemljotres, taj lep izgled zgrade ne može zgradu da održi, da stoji, nego je drži armatura, stubovi, ploče, zidna platna, koja izračuna inženjer statičar. Gde treba da budu postavljena, sa kojom debljinom armature, kako da armatura da bude postavljena, u koliko zona se postavlja armatura na pločama i tako dalje. Mi smo svedoci bili da su popadale terase u Beogradu na vodi. Kaže ovaj, pa kao ne, ne, ovaj je stavio, ne znam, jednu ili dve palete cementa na terasu. Pa komu je rekao da stavi? Komu je rekao da stavi? Nekomu je rekao da to istovari. Jel mu nije rekao? Dobro. Pa jel neko odgovoran za tog čoveka koji upravlja to mašinu? Ovde nema odgovornosti uopšte. Ovde je potpuno besmislena situacija. Suštinski ova nastrešnica je jedan balkon, jedna terasa, ali ogromna. Tako, i suštinski tako. To je to. A, meni nije jasno isto, pominjate građevinske inženjere, međutim, njih u ovom projektu nema, kako se čini u ovom o rekonstrukciji železničke stanice i same nastrešnice krova koji je povezan sa nastrešnicom, tako da a građevinski inženjeri, pošto ja imam u porodici priličan broj građevinskih inženjera, oni su malo ljuti kad im se, mislim, svaka čast arhitektama, ali oni kažu arhitekte su umetnici, tako. A mi kažemo da li ono što arhitekta zamisli, da li je moguće, kako i na koji način je ostvarivo? Ja sam siguran da je 95% stvari koje arhitekta osmisli, građevinski inženjer
može da izračuna da to bude stabilan objekat. Samo je pitanje koliko će to da košta. Znači, svi smo nekada ušli u neke hale, je li tako? Pa smo videli da hale ogromne površine mogu da budu bez stuba, tako? Imamo veliku halu Beogradskog sajma, koja jeste građevinsko čudo, ali to su računali naši ljudi. To su računali ljudi Niša koji znaju. I ti sada uđeš u halu i niko ne razmišlja o tome. Ali uopšte ne razmišlja kakvo je to savršenstvo isprojektovati halu tih dimenzija da ti nemaš ni jedan stub na sredini koji to drži. Kakvo je to bilo građevinsko čudo izvesti da se podigne kupola hrama Svetog Save? Pa je to urađeno. Nikša, mi imamo ljude koji znaju, ali te ljude niko ne pita. Ja ne znam, nisam stvarno ulazio u projektnu dokumentaciju rekonstrukcije železničke stanice u Novom Sadu. I ne znam da li u projektnoj dokumentaciji ima potpisanih građevinskih inženjera, ali tačno se zna koji kadrovi prate izgradnju, koji kadrovi rade projekat, koji kadrovi potpisuju projekat, koji inženjer sa kojom licencom može da bude odgovorni izvođač, odnosno da vrši kontrolu izgradnje, i koji inženjer sa kojom licencom može da bude odgovorni nadzor. To su ljudi koji su odgovorni za izvođenje projekta, tako da potpuno je nemoguće da je uopšte dobijena dozvola i za rekonstrukciju ili za novu izgradnju nekog objekta bez toga. Neko mi je rekao da do skoro statički proračun nije bio obavezan deo projekta. Ja ne mogu da verujem to uopšte. Da je to izbačeno iz zakona, da, izmenama to zakona. To biš u vreme Zorana Mihajlović. Da, to mi neko rekao, ja kažem, čekajte, kako to mislite? Statički proračun da nije deo projekta. Pa kao ne, kao nije obavezno. Nije obavezno da statički projekat bude urađen, da zgrada bude sigurna. A izvinite, a šta treba da bude urađen? Sve na objektu koji se zida, koji se rekonstruiše, sve može da se popravi osim statike. Znači, osim konstrukcije, sve može da se popravi. Mislim, može da se popravi i konstrukcija, ali to su već jako obimni radovi, zavisnosti u kom delu i kom spratu objekta je konstrukcija u problemu. Ako je konstrukcija, ako je konstruktivno objekat u problemu u temeljima, onda morate da srušite ceo objekat da biste popravili. Fasada može da se popravi, stolarija može da se popravi, krečenje, svi ti radovi unutrašnji, da se zamene vodovodne cevi, da se napravi kanalizacija, da se napravi novi sistem grejanja, da se okreće zidovi. Sve može da se popravi, osim konstrukcije. Konstrukcija mora da bude urađena onako kako treba, da bi obezbedila stabilnost objekta i da u slučaju zemljotresa ili bilo kakve elementarne nepogode, taj objekat ima neku sigurnost. Ako vi to nemate, što ne razumem kako su izdavale građevinske dozvole. Znači, ostavlja se samo na odgovornost. Na odgovornost izvođaču radova, da će statički proračun biti urađen kako treba. To ne može tako. Sad čujem da je sad to vraćeno u zakon. Sad skoro, neko mi je rekao. Ne znam da je vraćeno, ali... Neverovatne stvari, zamisli sada da mi sada primamo pacijenta u bolnicu i kao ne treba nam krvna grupa. Kako? Ma nema veze, daćemo mu bilo koji. Pa znam, ali može da umre čovjek. Pa dobro, neko će da umre, a neko neće. Kakve veze ima? Tako oni rade. Da. Znači, statički proračun ne treba za zgradu. Pa znate li, pašće zgrada. Pa dobro, neka će da padne, a neka neće. Neverovatno. Ali to samo rade ljudi koji ne znaju. To ne radi niko namerno. Oni to rade iz nehata. I nadaju se da će im tako sutra biti suđeno. Iz nehata. Ali to je teški nehat. Tako je. Neznanje nije nehat. Neznanje je namera. Znači, kada ti znaš da nešto ne znaš i hvataš se tog posla, ti onda imaš nameru da taj posao ne uradiš kako treba.
Ne može to tako. Tako da doći će vreme kad će se drugačije razgovarati o tome. Jedan moj drugar živi u zgradi u kojoj je investitor taj koji je gradio, napravio cevi za gasovod i neka razvodna kutija ili šta, to je sa spoljne strane zgrade i bukvalno dostupno rukom, ne znam. I tu su pored je parking za vozila i neko je zapalio iz osvete ili nečega, nečiji auto i krenulo je da se širi po drugim vozilima i moglo je da dođe do tih cevi i to i da čitava zgrada ode u vazduh. Ali je ugašeno na vreme. Ali to, znači, to je i dalje konstantna opasnost ako se neka slična situacija ili možda nečija diverzija želi, neko želi da to napravi. Pa znam, ali za te gasne instalacije i za na novoj zgradi i za objekte gde je uveden gas, to postoje uslovi za uvođenje. Ja mislim da je, da, to sam video na mnogim zgradama, da je baš to, da se sa spoljne strane objekta nalazi ta neka kutija žuta ili tako dalje. Na svim objektima gde je uveden gas je tako. To je po njihovom propisu. E sada, da li sme da bude parking mesto pored toga, to već ne znam. Ali pa s ovim električnim automobilima koji se samo zapaljuju pa sad... Ali sa ovim električnim automobilima ti ne smiješ električni automobil da parkiraš u zatvorenu garažu. Jer ćeš da pobiješ sve ljude unutra, a auto ne možeš da ugasiš. To je problem. Električni auto ne možeš da ugasiš. Da. Kad metal gori, litijum je jedan od tih metala koji gore, ne može da se ugasi. Ne može da se ugasi. Dok ne izgori sam. Tako je. I sada tebi, ako se zapali električni automobil, a viđamo ih u svim garažama, svi su u opasnosti. Uključujući automobile koji se nalaze okolo. Je li to realno? I ako smo mi svesni sada te opasnosti, da taj auto može da se zapali, eno, videli smo skoro na Novom Beogradu da gori električni auto na putu. Da. Znači, taj auto je izašao... Dim, kulja, crni dim. Taj auto je izašao iz neke garaža, tako? Da. Pa zar nije mogo da se zapali u toj garaži? Znači, to je samo Bog pogledao što se on zapalio na ulici. Da ne bude još veći belaj, da ne bude još više smrtnih slučajeva i tako dalje. Ali kako da se zaštitiš od toga? Kada ti imaš propagiranje automobila na električni pogon, evo vidimo u mnogim zemljama su recimo svi taksi elektro. Ali verovatno oni sad imaju neki svoj sistem održavanja tih automobila, da se napravi kontrola baterije. Ta baterija neće da se zapali ako unutrašnjost baterije ne dođe u kontakt sa vodom. Tako, mislim, ima tu 1000, zašto 1000 zato, 1000 za i 1000 protiv. Ja ne znam da li smo mi spremni za električne automobile bez neke teške diskriminacije. U smislu, zamisli sad da se svi odluče za električne automobile. Mi nemamo dovoljno struje da napunimo tako. Znači, ko prvi njegovo je. Ko je prvi kupio auto, on može da puni. Ovi ostali ne mogu da pune jer su oni kupili posle. Pa čekaj, što propagirate zdravu energiju? Ne razumem. Kako to? Manji zagađivači i tako dalje, pa sad ne možemo mi da kupimo. Pa ne možete, nemamo struje. Pa što ste uopšte pokretali inicijativu da svi kupimo? I tako dalje. Pa mislim, 1000 gluposti. Ne samo to, evo, vaš kolega Pavić je u Skupštini postavio pitanje koliko ima besplatnih punjača u Srbiji i koliko to košta građane Srbije. Jeste vi pitali? Da, ja sam mislio, prvo to. No, nema veze, dobro. Bilo ko od nas je pitao. I koliko to košta građane Srbije, verovatno još nije stigao odgovor. Naravno ali, da nije stigao odgovor. A u međuvremenu, pre neki dan sam čuo na radiju, oni planiraju, čini mi se, još 140 novih punjača. Čekajte, a ko to plaća? I kako se to puni? Da, pitanje je bilo i da li se tačno da se to puni na naftu koja ugrožava, je li tako? Da se... To je najbolje, ili to najbolje kada vidiš elektropunjača i za njega vidiš agregat koji radi. Kako on čuva sredinu? Kod nas je toliko apsurda
da više ne možeš da ih nabrojiš. Znači, toliko gluposti ima da ti ne znaš od čega da kreneš da ispravljaš kada bi bio u mogućnosti da ispravljaš. Ja kažem, zamisli sada, nemam pojma, neko ti da kao vlast, evo, kada, evo sad ti odlučuj. Ti pre ne znaš o čemu ćeš pre da odlučiš. Zato što su ljudi pokvarili sve. Ne samo ovi, i ovi pre njih, ali ovi su dokusurili. Znači, ovo je nenormalno. Ovo je takva parada neznanja da je to potpuno, znači, to više nije za komentarisanje. Ja samo kažem, mi nemamo šta da se žalimo. Nikša, izbori su bili u decembru mesecu prošle godine. I što uz pomoć marifetluka, što uz pomoć prevare, što, ali evidentno, što ali evidentno je neki broj ljudi, da li je to 15-20%, potpuno je nebitno. Neko za neku naknadu od 1000-2000 dinara, neko 3, neko 5, neko 10, neko 20, pristao da da glas ovim ljudima koji su na vlasti. I to je potpuno neverovatno. Znači, ovde se ne radi uopšte o političkoj propagandi, o političkim stavovima. Ljudi, ne zanima me ko je na vlasti, zanima me kako se radi, bre. Ne radi se dobro, ne možete da budete na vlasti. Pa ko zna da radi dobro? Pa idemo dalje. I čim se vidi da ne znaš, ideš sa vlasti. Odmah. Ovaj narod je skuvan. Ovaj narod više ne vidi ništa. Zašto ne vidi? Zato što je nateran na konstantnu borbu. Znači, ovde je svakodnevna borba za goli život. Ti više ne možeš da razmišljaš ni o čem. Zamisli ti kad su pojedini penzioneri ubeđeni da ako Srpska napredna stranka ne bude na vlasti, da oni neće imati penzije. To je njima pričano na tim njihovim mitinzima, skupovima obmane i tako dalje. Oni su ubedili penzionere da oni neće imati penzije ako ovi odu sa vlasti. A jel su oni rekli penzionerima da dižu kredit da bi im isplatili penzije jer su penzione fondove uništili? Su im rekli to? Jel rekao neko građanima Srbije da javna preduzeća skupljaju novac da se isplate plate policiji? Jel rekao neko to građanima Srbije? Jel to ta politika ekonomskog tigra koju nam prikazuju non stop? Jel to je ekonomski tigar? Da ti uzimaš novac od javnih preduzeća, koji bi trebalo taj novac da ulože u obnavljanje infrastrukture, ali ne. Nikša, šta oni rade? Oni imaju jedno sito. Oni su izbušili ovu državu kao sito. I samo otvaraju novu rupu, koja je malo višlje, da bi zapušili ovu dole. Pa čim počne da se prepunjava, oni vade, pa premeštaju. Znaš kako se kaže to kod nas u narodu? Sec juši, ma krpi dalje. Znači, to je neverovatno. Zašto to tako rade? Pa zato što ne znaju. Oni ne znaju bolje. Oni rade, vidi, ja sam potpuno ubeđen da oni rade najbolje što mogu. Za sebe. Za sebe, da. Za sebe. Za sebe. Oni rade najbolje što mogu za sebe. I tu su stvarno stručnjaci. Kad bi postojao neki fakultet ili neki sertifikat ili diploma gde dobijaš sertifikat i diplomu za najboljeg uništavača države, državne imovine i naroda, oni bi definitivno svi bili doktori nauka. Zato što ovakva ekipa se nije skupila nikada u istoriji Srbije. I ko je kriv?
kriv je narod koji ih je glasao. Zato što se konstantno slušaju obmane, ne zadnjih 12 godina. Obmane se slušaju zadnjih 80 godina. Ali su bile nekako realnije. Pa od 10 stvari koje izgovore, 6 se uradi, pa ljudi zaborave one 4. A ovi ljudi od 10 stvari koje obećaju da će da urade, oni ne urade 17. Čak i ono što su rekli prošle godine da će da urade i što je bilo realno da se uradi, ne uradi se. Znači, potpuno neverovatno. I meni nije jasno kako to narod ne vidi. Znači, ne znam, oni nas kao pitaju, pa kao, ne, vi ste sada političari. Ne, mi nismo političari. Mi smo ušli u politiku, ali nismo političari. Nisu svi koji rade u zdravstvu zdravstveni radnici. Imamo i radnike administracije, imamo i radnike tehničke službe i održavljanja. Nisu svi lekari, medicinske tehničari, viši tehničari, više sestre i tako dalje. Znači, nisu svi koji uđu u politiku političari. Mi smo ušli u politiku da probamo da nešto ispravimo. Zato što imamo dugogodišnje iskustvo u našoj struci. I svake struke sve možeš da primeniš na druge stvari. Mnoge postulate iz medicine, iz načina lečenja, možeš da primeniš u bilo kom delu organizacije. Isto kao što i mi pripremamo pacijenta za operaciju, pa uzimamo anamnezu, pa uzimamo prethodni tok bolesti, pa uzimamo prethodno oboljenja, pa uzimamo sadašnje stanje, pa uzimamo sadašnje analize, pa vidimo kakav nam je sada problem, pa sastavimo konzilijum koji odluči kako ćemo ovaj problem da rešimo, pa odredimo tim koji će da to operiše. U čemu je razlika između nas i građevinske struke? Jesi dobio parcelu na kojoj ćeš da zidaš? Pa uradiš neku geomehaniku, da uradiš ispitivanje tog terena, da vidiš kakvi su podzemni slojevi. Pa onda se planira po uslovima kakav se projekat radi tu. Pa onda na osnovu ovog izveštaja o zemljištu ti daješ građevinskom inženjeru, statičaru, da na osnovu projekta koji mu je uradio arhitekta, on izračuna statiku. I šta treba da se radi u tim nekim etažama, da li je kao što su recimo specifični uslovi gradnje na Novom Beogradu gde je pesak i tako dalje, pa se rade oni šipovi i tako dalje, pa se to obezbeđuje, sređuje i tako dalje. Ali moraju da se odrede stručni timovi, ljudi koji će te planove da urade, koji će da urade proračune i onda da se uradi stručan tim ljudi koji radi nadzor i ljudi koji rade izgradnju ili ti rekonstrukciju u ovom slučaju. Znači, nema odstupanja. Šablon je identičan. A ovi ljudi imaju samo šablon za obmanu. Za obmanu ljudi pred izbore, za obmanu ljude posle izbora, za obmanu ljudi kada krenu da se hvale šta su uradili. Imate predsednika države koji se hvali da je on napravio hram Svetoga Save. Čovek kaže, ja sam napravio. Druže, ti nisi napravio ništa, bre. Kaže, ja sam napravio autoput. Ti si napravio autoput. Da. Ajde, reci mi kako se pravi autoput. Pošto si ga ti napravio. Znači, ne razumem uopšte to ludilo u izgovaranju, u lakom izgovaranju tih nerealnih stvari. Isto kao što je za vreme, sećaš se 100%, u vreme onog pandemije i COVID ludila, kad je rekao, ja sam našao respiratore, ja sam se u avion utovario respiratore, ja ću ti ih dovesim. Pa kako ćeš ti ih dovesim? Pa sve, jer znaš da voziš i avion. Da, da, pa sve. Vjerovatno. Da ga pitamo da li zna da vozi avion. Evo, ja znam da vozim avion. A da pitamo njega da li zna on da vozi avion.
Ja znam i da operišem ljude. Jer zna on da operiše ljude. Ja znam i kako treba nešto da se sagradi. Jer zna on to kako treba da se sagradi. Ili zna samo da priča. Kao što i većina to radi. I onda šta radi? Onda nas proziva po medijima gde ne možemo da odgovorimo. To im je najveća fora. Da pričaju o profesoru Ratku Ristiću kako je neznalica, ali ne tada kada je profesor Ratko Ristić u studiju. Da može da ih pita na osnovu čega oni to izjavljuju da je on neznalica. Ne. Oni pričaju o njemu u njegovom odsustvu. Neverovatno. Opadači. Pa šta, kako, šta ćeš drugačije? A šta od njih može da se očekuje? A šta može da se očekuje? Pa evo šta može da se očekuje od njih. Može da se očekuje ovo što su već sve više ljudi ukazuje na zapravo ono kriminalnu operaciju koja je urađena na krovu, na krovu te zgrade železnice. Na kraju i taj inženjer Đajić, koji je dostavio medijima i slike odličnog kvaliteta u kojem pokazuje da nema, znači nema više tih blokova koji su obezbeđivali kotve na krovu, koje su držale nastrešnicu, znači ima 9 tih kotvi, 9 blokova, za svaka drži po 2 one sajle. Ima 18 sajli. I one su pale u sekundi, jer više nije imalo šta da ih drži, samo je trebalo u jednom trenutku da prva popusti, ova sledeća ima veliko opterećenje. Pa dobro, Nikša, te sajle su stare 60 godina, tako? Zar nije palo nekom na pamet da li bi možda te sajle trebalo da se zamene? Da li je urađeno ispitivanje tih sajli, da li je u sajle prodrla voda? Da li je urađeno ispitivanje sajli, da li ta sajla ima stepen istegljivosti, odnosno stepen nosivosti, toliki koliki treba da ima. Da li je neko uradio to? Ne. Bitno je da su oni napravili oblogu u krug. Pa da li je neko računao da li su dodatno opteretili tu nastrešnicu i tako dalje. Ma mislim, sad pusti sa tome da pričamo, znači, daj da prepustimo to. Ali to će se pričati tek u istoriji, Nikša, to se neće pričati sada. Ti sada niti imaš javnog tužioca koji je spreman da povede proces protiv ovoga, mislim, to si rekao na početku emisije. Evo, koliko je dana prošlo, još uvek niko nije uhapšen. I o čemu mi pričamo? Šta čekaju? Čekaju da se desi neka sledeća nesreća da pokrije ovu nesreću. Pa ovo nešto. Oni su sad spremni na druge nesreće da bi se nesreća prethodna zataškala. Znači, to je neverovatno potpuno. To je potpuno ludilo. Šta ljudi rade? Ali je neverovatno kako oni krenu da se hvale. Znači, ja se sećam, oni hvalospeva pre 2 godine o nastrešnici, kako Novosađani sada mogu da se pohvale potpuno novom nastrešnicom na železničkoj stanici. Bezbednom i tako sve. Da, stepen bezbednosti je neverovatan, mislim. Videli smo. I tako dalje. Dajte, užas jedan. Mislim, strašno. Tuga tih ljudi, tih porodica koje su izgubile svoje najmilije tu. Užas. I onda izađu na televiziju i kažu, mi se ne osjećamo krivi. A izvini, ko da se osjeća krivi? Osim naroda koji vas je glasao. Ko još treba da se osjeća krivi? Ne znam, stvarno. Ne znam šta da im kažem. I ovi koji su preživjeli, pa mlade žene sa amputiranim udovojima, to je katastrofa. Tek je to katastrofa. I taj, pa na kraju krajeva poginuo je i taj državljanin Makedonije. Neka kažu njoj da nisu krivi. Sve će oni će, naravno, i treba da se da odšteta porodicama i oni će to i dati, jer to nije iz njihovih... To se ne postavlja pitanje, Nikša, ne možeš novcem da platiš život. To nije iz njihovog džepa, oni iz svog džepa neće dati ništa. Nikša, ništa ne znači. Ali... Ništa ne znači. A da li će ono Makedoncu dati što je iz Makedonije? Poginuli su hranitelji porodice. Znači, poginuli su budući roditelji. Deca, mladi. Deca su poginula. Poginuli su budući naučnici, budući lekari, budući stručnjaci. Ljudi koji su mogli da naprave, da odvedu ovu zemlju u svemir. Zbog čega su poginuli? Zbog nečijeg nemara. To je neverovatno.
zbog nečijeg nemara, zbog nečije nestručnosti i zbog bahatosti. Zbog toga su poginuli. I onda se napravi komemorativni protest u Novom Sadu, da se oda počast poginulim žrtvama, a oni dovedu svoje plaćenike koji će na tom skupu da izazovu incidente da bi taj protest izgubio smisao. Ljudi, kako vas bre nije sramota više? Kako vas bre više nije sramota? Ja ne mogu da shvatim uopšte to. Znači, ne date ljudima ni počast da odaju onima koji su poginuli zbog vaših grešaka. Neverovatno. Taj stepen bezosećajnosti. Strašno. Nemam komentar uopšte. Odmah je naravno krenula odbrana režima iz režimskih medija. Mi iz usta glavnog urednika Informera i televizije Informer čujemo kako se poziva na hrvatskog arhitektu, koji je pričao kako se eto u to vreme 60. godina nije se imalo para, pa se štedelo na materijalu i šta ja znam, čekaj bre, ako ste štedelo na materijalu, mogli ste napraviti nastrešnicu od 200-300 kg, a ne od 200-300 tona. Znači, prvo mi to nije logično. Nikša, potpuno je besmislena bilo kakva izjava razgovarati i pričati o nečemu što je napravljeno pre 62 godine. I to nešto je 60 godina stajalo bez problema i nikakvih problema nije bilo i prošlo zemljotrese i tako dalje i tako dalje. Znači, ja sam za svog života doživeo desetak zemljotresa u Beogradu, u Srbiji i tako dalje. A onda je dve godine posle njihovog renoviranja te nastrešnice koja je stajala 60 godina, nastrešnica pala. I potpuno je neverovatno da ljudi kažu kriv je taj arhitekta, prvo nije arhitekta računao stepene opterećenja, nosivosti nastrešnice i kako će to da se reši. Znači, ali to je to što oni ne znaju. Što ne zna čovek, bre. On je novinar. Šta on zna? On zna ako se raspita, ali on se čak nije ni raspitao, nego on sad ide, ono, udaramo po nacionalnom interesu, kao Hrvat je kriv. Ne, Hrvat je kriv. Hrvat je prvo branio, ali ne, prvo su rekli na dan nesreće, odjednom je pojavila se vest kako Hrvati hoće da ubiju Vučića, planiraju atentat i šta ja znam, a dan dva kasnije pozivaju se na izjavu ovog Hrvata, koja praktično ide Vučić u korist, odno podržava Vučićevu izjavu da je to bila stara neka nastrešnica, da nije dobro građena, da se štedelo na materijalu. Jeste stara, vidi, jeste stara nastrešnica koja je stajala 60 godina. A onda su oni rešili da urade rekonstrukciju. I onda je pala dve godine posle rekonstrukcije. To su činjenice. To što su oni sada sklonili i sklanjaju dokaze sa interneta i sa onih portala, APR-a, CEOP-a i tako dalje, to je sad njihov problem, ali neko je ta dokumenta poskidao. Pa su prisutni videozapisi kako su se hvalili da je urađena kompletna rekonstrukcija nastrešnice. Pa dobro, opet ide ono pitanje kao Ani Brnabić. Kada ste lagali 2022. da je urađena rekonstrukcija nastrešnice ili 2024. kada je pala nastrešnica, kada ste rekli da nije urađena rekonstrukcija nastrešnice? Kada ste lagali? Ljudi, morate da se odlučite. Oni moraju da se odluče šta pričaju. Ana Brnabić je izjavila da je stavljena tačka na projekat Jadar, da je odbijen plan regulacije tog dela kojim se uopšte dozvoljava ili po kome se odlučuje, da su odbijeni svi dokumenti, svi akti i da vlada Srbije više nema ništa sa projektom Jadar i sa Rio Tinto. To je izjavila, jer beše januar mesec 2021. ili 22. Tako je, mislim, 21. Da. A onda je u novembru 2023. mesec dana pred izbore, u predizbornoj kampanji, to ponovila. Da projekta Jadar neće biti i da nema nikakve saradnje sa Rio Tintom.
A onda, kada su dobili izbore, ponovo na prevaru, na laganje naroda, na ovo, na plaćanje naroda, na sitne nadoknade. Oni tim nadoknadama određuju koliko čovek vrede. Znači, njima pojedini ljudi vrede 1000 dinara. 2000 dinara im vredi čovek. I sad ne znam gde mi je veći problem. Kad ti nekom daš 2000 dinara da nešto uradi, ili je veći problem ovaj što je pristao da uzme 2000 dinara i onda se razmisliš. Pa koliko je taj čovek siromašan kada je pristao da za 2000 dinara proda svoj glas i da ubedi svoje ukućane da i oni isto daju glas za nešto za što znaš da ne valja. Znači, neverovatno. Neverovatno. Znači, staniš i kažeš, čekajte ljudi, šta je bre ovo? Šta je ovo, majko moja rođena? Jer moguće se nam ovo dešava. Pa šta smo bre mi Bogu zgrešili da nam je ovo ovako? Užas je. Užas. I kad ste pomenuli litijum, da li je sada ta tema litijuma gurnuta u neki ćošak i sad će vlast malo da gura ispod ove nesreće litijum, da nastavlja projekat ili da nešto na taj način upotrebljava tragediju, da tajno gura litijum? Pa ne, znaš šta je, ja to ne vidim tako. Ja vidim pre da je izbacivanje projekat litijum i Jadar u prvi plan i u žižu javnosti markirao izdaju naših ljudi koji su živjeli na Kosovu, markirao ponašanje, sramno ponašanje Kurtijeve policije i sramno ponašanje svega onoga što se dešava na našem Kosovu, a mi ćutimo. A mi ćutimo i ne pričamo ništa. Zašto? Pa zato što su se oni tako dogovorili. I ovde imaš na sceni fantastične majstore manipulacije. Ali fantastične majstore manipulacije. Oni igraju šah sa ovim narodom. I dobri su šahisti. Znači, oni tačno znaju šta će da izazove koju reakciju naroda, i tako vuku poteze. Znači, vidi, ovde se ljudi osjećaju kao one lutke na končićima. Ti nešto radiš, a ne znaš uopšte zbog čega to radiš. I mi gledamo i ne verujemo uopšte. Da li je moguće da narod ne uviđa kakvi su ovi lažovi, prevaranti i manipulatori? Potpuno neverovatno. Neverovatno. A može sve da bude drugačije. I to jako lako. To vedeš ljude na stručne ljude na glavne pozicije koje donose odluke onako kakve treba. Kakve će te odluke da budu? Pa moraju da budu dobre, jer ljudi znaju. Znaš, oni se vode onim pravilom u poslu, kao bolje je doneti bilo kakvu odluku nego nikakvu. Pa ne, u njihovom slučaju je bolje doneti nikakvu odluku. Znači, nemojte više da odlučujete, molim vas. Sve što su odlučili, odlučili su pogrešno. Zašto? Zato što ne znaju. Neznanje. Nikša. Neznanje. Nije bolest. Ali sujeta jeste bolest. I to što oni ne znaju, nisu oni krivi. Oni ne treba da budu na tim pozicijama na kojima su. A na te pozicije su postavljeni, jer su uspeli lažima da ubede narod da će biti dobri. Kako narod nijednog momenta nije razmislio da pogleda bre onaj spisak za poslanike Skupštine Srbije. Vidi, ko su bre ti ljudi na tom spisku? Šta su ti ljudi radili bre? Čime su se bavili u svom životu? Ti imaš ljude koji su završili ozbiljne fakultete, koji se tim poslom nikad u svom životu nisu bavili. Ja bih doneo zakon. Ko se nije bavio 5 godina nakon završetka fakulteta svojom strukom, da mu se ukida diploma. Taj čovjek više ne zna ništa.
Ali ajde, možda je 5 godina malo, ajde 10. Ko se 10 godina nije bavio svojom strukom, njemu se poništava diploma. Zamisli lekara. Ako nije mogao da se zaposli u zemlji. Kako nije mogao da se zaposli? Pa ne može. Ne postoji mogućnost, Nikša, da nije mogao da se zaposli. U zemlji u kojoj je nezaposlenost. Ne postoji mogućnost da nije mogao da se zaposli neko ko je završio fakultet, ko je završio fakultet i ko je završio fakultet onako kako treba i ko zna. Ne postoji mogućnost. Toliko privatnih preduzeća ima. Ima, da li plaćaju, da li... Plaće. To je sve. Mislim, sad je malo... Čoveka sa diplomom ozbiljnog fakulteta i ozbiljnog čoveka svi plaćaju. Ovaj, to je sada malo... A tebi je samo dokaz koliko ljudi što zirno zrasta. Malo drugačije, ali pre dok nisu... Pa zato što su otišli, sad je manje nezaposleni, ali ne zato što su ovi njih pozapošljavali, nego zato što... Ma koga su vreme pozapošljavali? Nego zato što su ljudi otišli u inostranstvo. Pozapošljavali svoje rođake, rodbinu, prijatelje, poznanike i tako dalje i tako dalje i glavni fazon je da se tako puni budžet stranke. Neverovatno. Šta oni rade? Ovo je stvarno skandal. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Ali evo šta rade. Evo u vreme ovoga što se dešava sa nastrešnicom, izašla vest, školski psiholog iz Trgovišta, Vujica Stevanović, ostao je bez posla jer je išao na proteste protiv litijuma. I on ne žali, opet bi, ali jednostavno nisu mu produžili ugovor, koji je bio očigledno na određeno. Međutim, kako sam pročitao, čini mi se 4 godine je on po tom statusu, a po zakonu o radu može da bude 2 godine i onda mora da bude primljen za stalno. Znači, tamo je pisao, nisu ga primili za stalno, kako možeš ti da ga ne primiš? Ali nije samo on, to je opšti javašluk po tom pitanju. Oni neće, ljude ucenjuju tako što ih ne zapošljavaju za stalno, daju im ili na određeno, ili još gore, one privremene, povremene poslove, što je još teža zloupotreba, koji mogu 120 dana da se rade, i to ne za te, za sezonske poslove i neke druge. A ne čovjek, evo ovaj je psiholog u školi, znači, posle 2 godine... Kad si čuo Anu Brnević, kada je rekla, mi nećemo da primamo ljude na neodređeno, mi ćemo ljude da primimo za stalno. Da, da, da. E pa to je, i to više puta je ponovilo. Kao, mi nećemo da ih primamo na neodređeno kao neki, mi ćemo da ih primimo za stalno. I onda je pitaš, izvini, znaš ti što si rekla? Nikša, uvek imaš te primere. Evo, ja sam danas, pročitao ili juče, ne mogu setim tačno kada, direktor 13. Beogradske gimnazije je odveo 250 učenika i nastavnika, i to mislim da je u pitanju 3. razred srednje škole, odvojio ih je do Zejtinlika, pa su se onda svi zajedno sa svih 24 vojnih zastava popeli na Kajmakčalan, do one poznate kote 2300. Gore su pevali himnu Srbije i kaže... Nisu se vratili isti. Kaže, vratili su se osvešćeniji nego što su otišli. Čak i oni koji su nevoljno išli su bili ponosni što su bili. E sad ja očekujem da taj direktor dobije otkaz. Da, da, da. Zato što je pokazao kako može da se poveća nacionalna svest u Srbiji kod dece koja ne uče srpsku istoriju. Pokazao je kako treba. I on čim pokaže kako treba, Nikša, ne vredi. Ima toliko ovih koji rade kako ne treba. I oni su u većini. I onda će oni da naprave neki apel, ima neku vezicu u SNS-u, i onda će oni da smene, bre, čoveka. Ti ćeš da pokazuješ. Ti ćeš da mi pokazuješ kako treba. Pa kako beš ona policajka naša,
koja je napisala prijavu protiv ovog vozača McLarena. Više Nikola Petrović. Da, napisala prijavu za sebe. To je bilo otkaz, breže. Šta ti je ti ovde kad radiš kako je ispravno? Ti dobiješ otkaz. Tako da ja očekujem sad ovog direktora da krenu da proganjaju. Da, on je pokazao deci da je on to pokazao kako treba. Čak i u miru da se popneš koliko je to teško. Ah, zamislite pod borbom. Da, dobro, vodio ih je svuda, vodio ih je putevima. No. To je neverovatno. Ja ne znam kako to mi nemamo u redovnom programu. Zašto deca u osnovnoj školi ne uče istoriju Srbije? Zašto su ih natovarili glupavim predmetima i besmislicama? Ja ne mogu da zaboravim nikako sin moj u osnovnoj školi, on se ubio sa nekim nemim kartama. Neme karta, znaš što? Karta prazna potpuno i sad ti kao trebaš da obeležiš gde se nalazi koja tačka. Kao Kragujevac nalazi ovde. Tu. I sećam se da nastavnica geografije u školi mu je jako zamerila što je na ovolikoj karti promašio tačku gde je on stavio, trebao je da je stavi 4 mm levo. Mislim, ona je to naravno znala da je on promašio tačku, jer je ona stavila šablon preko njegove karte. Ne zna ona da je on promašio tu tačku, nego kad stavi šablon, onda on vidi. Promašio je 4 mm na ovolikoj karti. Je promašio. Možda veruješ uopšte. Kakva glupost. Zamisli ti kako to stimuliše decu da uče. Pa čekajte, ali samo sam njim, znači nije on promašio na mesto Kragujevca, stavio da je tu Subotica. Da. Ne, nego je obeležio gde je Kragujevac, ali je 4 mm pogrešio. A da, pa to uopšte nije lako. A naše karte su toliko precizne. Znaš onu priču? Da kada izmeriš širinu Afrike i širinu Evrope sa Sovjetskim savezom zajedno, da je to ista širina u kilometraži. A kad gledaš na karti, Evropa je 4 puta veća od Afrike. Naše karte su toliko precizne da je to nevrat. Zbog razmotavanja lopte. Pa... Da, zbog razmotavanja lopte. Pa da. Pa onda onaj zgužvani deo, kao u Kinder jajetu, kad se raširi... Ja ne mogu više. Kad se raširi, on dođe velik. Jeste, da. Ali je čovek, neki isto kartograf, izmislio način da se to ipak nacrta kako treba, ali nikom to ne odgovara. Evropa dođe malečna, da. A ona treba da bude glavna. Vidi, Evropa odavno nije glavna. Da. Svi mi znamo ko je glavni i ko vuče konce, ali nadamo se da će i to da se promeni. Da. Vučićević je na Informeru, i oni će izgleda tražiti nacionalnu frekvenciju i Oliveriza, onaj što je urednik. kako se zove? Dragan J. Vučićević se zove. Aha, ne znam koji, ne znam čoveka. Ali setit ćete se kada vam budem rekao, inače Olivera Zekić je rekla da bi Informeru dala nacionalnu frekvenciju, ona sad napušta i prestaje mandat. To su baš ovi iz Rema. Ali on je, setit ćete, on je vas izvređao dok ste vi davali intervju u Loznici, novinarki Informera, ali vi to niste mogli to da čujete. Znači, on je vas vređao, pljuvao. To je onaj hrabri vlasnik. Da. One kanalizacione televizije, koji je hrabar da priča dok ga ti ne čuješ. Da. Ove što je rekao da je spreman u bilo koje doba dana da se kaže vreme i mesto, on izaziva na dvoboj. Bože, majko. Pa je li tako treba da izgleda nacionalna frekvencija? Pa verovatno tako, pa tako oni to zamišljaju. Pa ko ti je otišao, bre, Nikša za Ameriku da izveštava sa izbora za američku predsjednika? Otišla Jovana sa dečkom. U tome ti pričamo, čemu pričaš? Sa dečkom otišla. Šta je tebi onda čudno, si ti čuo, molim te, ono izveštavaju. Ha? Gde predstavlja čovjek Nelsona Mandelu?
ne može nikako da izgovori šta je tebi, druže, gde si zabagovo ti? Gde si zašlefao, šta stavi lance, klizavo, šta, čemu se radi? Šta je ona isto lupila nešto? Pa dobro, lupa stavno, mislim, šta, mislim, kad ja, ne mogu se sveti. Pa čak su režimski mediji se sprdaju s njom, ali to oni za zabavu što prate. Neverovatno. Sam misli kad je to zabava. Znaš, nekada je to bila sramota. Ti nekada, bre, nisi mogao da budeš reporter, nisi mogao da budeš speaker. Ako nemaš pravilnu dikciju, način govora, način izgleda, ne možeš, bre. Šta ne možeš? Nešto oko Pearl Harbor, nije Pearl Harbor, nego je rekla Pearl Harburg. Pa je još rekla i Warburg. Pa da, naravno, pa to se rimuje. Pa da. Pearl Harbor, nema veze, ne, Pearl Hamburg, verovatno je iz Pearl Hamburga su hamburgeri. Da, ima. Znaš, tako da, šta je to čudno? Nikše, šta je čudno? Pa dobro, njoj je... Šta je čudno, narod Srbije prati, kako se zove ovo što sad ovo prave Pinki, nije elita, kako se zove bre to? Pa da, zadruga elita. Zadruga elita, to. Nema pojma. Šta je te? Imaju i farm, imaju dva realitija. I ne, da, i farmu i zadruga elitu. Evo, ja sad čekam, jedva čekam da, pošto je proglašen početak redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije i bila su ova 4 dana sednica o litijumu i mi više nijednu sednicu nemamo, ja sad čekam da počne novi realiti u skupštini, pošto je svako zasedanje je realiti. Svako zasedanje skupštine, nikše je realiti. Pa dobro, mislim, tu si, pa vidiš non stop. Znaš, evo, da vas pitam ovo, baš to vezano za skupštinu, nema zasedanja i onda oni odjednom zakažu 40, 50, 60 tih tako je. Tačaka tako je. Pod objedinjenom raspravom i to treba u tih 4-5 dana da se usvoji. Što je tako bilo i u Beogradskoj skupštini? Jer dobija se materijal 3000 strana, 5000 strana i sad vi treba amandmane na sve to da... Izgleda će sednica Gradske skupštine da bude 27. novembra, međutim to je teška tajna, to ne sme da se zna i verovatno će na materijal poslati 26. Jedno 7, 8, 9, 10 hiljada strana koje ti ne možeš da pročitaš. Šta? Niša, oni su obesmislili sve institucije. Oni su obesmislili Skupštinu grada. Oni su obesmislili Narodnu skupštinu Republike Srbije. Oni su obesmislili skupštine svih gradova po Srbiji. Oni su obesmislili sva ministarstva. Oni su obesmislili sve. Niša, oni su obesmislili sve. Svime rukovodi jedan čovek. Kako reče ovaj naš ministar zdravlja, čeka predsednika Vučića da se vrati, da se odluči o listama čekanja. Pa šta ima predsednik države, rođače, da ti odlučuje o listama čekanja u zdravstvu? Šta je s tobom, bre? Ne razumem uopšte. Šta bi s tim listama? Kojim listama? Čekanja. Pa za operacije. Kojim listama čekanja? Ajde, za skenere su nešto kao malo... sredi, ali operacije, ljudi čekaju operacije. Šta ti je, bre, Nikša, znači, to je broj ortopedskih pacijenata koji čekaju na operaciju je impresivan, potpuno. Impresivan. Stvarno ne može da se postigne ili se čeka da se gurne. A šta ćemo sa predmetima u sudstvu? Pa isto. 3.500 predmeta po sudiji. I stižu svaki dan novi. Znači, kada bi sudija, nema subote i nedelje, morao bi da rešava 10 predmeta dnevno. Tako? Bez subote, nedelje i bez državnih praznika i bez godišnjeg odmora. 10 predmeta dnevno. Dobro? Jer bi rešio sve. Ovo kaže bi, a šta ćemo sa onima koji dođu? Neverovatno. Ljudi, ovi su zakočili državu celu. Ne znaju da organizuju, ne znaju ništa. Bitno su iskoristili 2020. bojkot opozicije
da su dobili dvotrećinsku većinu, u skupštini svoju, da mogu da izmene zakon o sudstvu i zakon o izboru sudije. To su odlično uradili. I... Vrhunski. Pa ne, ustav, i ustav oktroisani. Sve, pa ne, ja to sve zovem, su provedeni. Oktroisani taj deo ustava, zato što ga je Vučić, vladar ga je poklonio narodu, je. On je proglasio rezultate bez obzira kakvi su zaista bili tako rezultati. Šta imaš, da kontroliš kakvi su rezultati? Pa onakvi kakve ti ja budem rekao. Zamisli. Sve su, Nikša, sve su doveli do apsurda. Sve, ali bukvalno sve. Znači, ne postoji instanca u društvu koja funkcioniše. Osim pojedinaca. Pojedinci koji svoj posao rade savesno, ali ne vredi. Kada svi okolo njih ne rade, ne može ništa, nema toga ništa. Trump je pobedio u Americi, ali nas najviše zanima kako će to da se odrazi na Srbiju. E sad, pogotovo po pitanju Kosmeta, međutim, da li ćemo mi nastaviti da dajemo sve za ništa, pošto smo, evo, Jaredu, Kushneru, Zetu, Trumpovom obraćali generalštamp, a evo, kako sad čujemo, i Trump Tower će da se zida u Beogradu, i znači, i Trumpu je obećana, obećan jedan neboder, za ništa. Pa se postavlja pitanje da li smo mi mogli da i možemo da tražimo Kosmet, pa ćemo vam onda dati Trumpe da zidaš Trump Tower ili... Pa ja prvo ne znam zašto mi da tražimo ono što je naše. Pa da nam isto, tražimo isto da nam vrati. Isto kao što mi nije jasno zašto oni traže od nas da priznamo Kosovo da je njihovo kada pričaju da je njihovo. Znači, dobro. Mi jednostavno Kosovo trebamo da uzmemo. Odnosno, da uđemo na Kosovo. I tu je završena priča. Količina vojske koja se sad trenutno nalazi na Kosovu je toliko besmislena da ne bi mogli da zaustave dva bataljona vojske. A nešto sumnjam da ti ljudi dole imaju više i motiv uopšte da bilo šta rade, jer su videli kakva je organizacija, šta se radi, kako se radi i tako dalje. Jer ti ljudi su se tamo nagledali, čitao sam izveštaje nekih vojnika koji su pisali memoare i čitao sam izveštaje oficira dole, koji su zgroženi ponašanjem te kosmetske populacije Albanaca. I tu sad više ne može ni da se krije njihovo razočaranje onime što su uradili i što su bili deo pokušaja otimanja teritorije od Srbije. To sad oni javno pričaju. E sada, kakav će Trumpov biti stav po pitanju Kosmeta, nemam pojma. Ja mislim da smo mi sebi dali preveliku važnost. I da mi preterano mislimo da se bilo ko u svetu bavi nama. Oni imaju dovoljno svojih problema koje ne mogu da reše. I mislim da je to za nas rešenje. Da mi sačekamo da oni uđu u rešavanje svojih problema, a mi uz pomoć naših prijatelja i oni koji podržavaju nas kao narod, da rešimo sve svoje probleme. S tim što mislim da sada rešavanje naših problema mora da bude trajno. Znači da se konačno otvore svi dokumenti, da se sedne za sto i da se prekine ona tradicija da je Srbija sve ratove dobijala na bojnom polju, a gubila ih za stolom. Da sve stvari koje su se desile nazovemo svojim imenom, onakvim, i predstavimo ga onakvim kakvi jeste bilo. Znači, 11. novembar nije nikakav dan primirja, nego je dan pobede. I trebamo da ga zovemo dan pobede. Zato što 11. novembra nije Srbija potpisala primirje sa Austro-Ugarskom, nego je Austro-Ugarska izgubila rat od Srbije. A to nije isto. I moramo da konačno sednemo i da podvučemo crtu kolike su ratne odštete
koje su nam nanele te prijateljske države. I da vidimo ko će da plati ratnu odštetu i iz Drugog svetskog rata i ko će da plati ratnu odštetu i iz bombardovanja Srbije 99. godine, pa da ih pitamo šta ste vi radili, bre, zašto ste vi to radili. Da pitamo tog velikog Vučićevog prijatelja Erdogana, zašto su Turci imali najveći broj naleta nad Srbijom u bombardovanju 99. godine i kako su naši radaristi prepoznavali avione turske. Jer jedino su turski avioni ulazili u baražnu vatru našu, na sve moguće načine izbegavali da bi izbacili kompletan tovar bombi koje su poneli. To su jedino Turci radili. I najveći broj naleta su imali Turci i Amerikanci. Zašto su Turci toliko savesni u bombardovanju Srbije bili? Možemo da ih pitamo. Znači, otvoreno pitanje. Vi koji nam se postavljate kao prijatelji, zašto ste bili toliko savesni u bombardovanju Srbije? Pa kakvi ste vi to prijatelji? Kako može da nam bude prijatelj neko nas je bombardovao? Kako mi možemo da budemo prijatelji sa Austro-Ugarskom? Kako možemo da budemo prijatelji sa Mađarima? Vidite. Kako možemo da budemo prijatelji sa bilo kim narodom? Sa bilo kojim narodom koji nas je ubijao? Vučić je prijatelj sa ljudima koji su pokušali da mu ubiju majku. Vučić je prijatelj sa ljudima koji su doneli naredbu o bombardovanju Srbije. Vučić je podržavao Clintona. Vučić je doveo Clintona ovde kao svog prijatelja. Vučić je podržavao one fašiste koji su naredili bombardovanje i predstavio ga ovde kao svog prijatelja velikog i savjetnika. Tako? Tony Blair. Schroeder. Na mitingu 24. marta. Tako je. Sjećamo se svega. Sve ljudi koji su naredili bombardovanje RTS-a. Šta bi sa onim njegovim velikim nacionalizmom i sa onim predstavljanjem da je veliki nacionalista? Šta se desilo sa time? Šta se desilo sa izjavom da će uhapsiti Gerharda Schnedera i Tonija Blaira i Billa Clintona proglasio zločincem? Šta se desilo sa tim izjavom? Gde je nestao taj čovjek? Kako je moguće da ti jedan dan pričaš jedno, a da sutra dan pričaš drugo? I da misliš da se to neće videti, da se to neće znati? Gde su nestali ti ljudi? Zašto se ovako sramno ponašaju prema našim ljudima koji su ratovali za ovu zemlju? Zašto se tako sramno ponašaju i prema učesnicima rata i prema ratnim vojnim invalidima? Kakav status imaju? Zašto se tako sramno ponašaju prema našim vojnicima, prema našoj vojsci? Zašto su vojsku doveli na prosjački štap? I da li znamo od kog momenta se vojska dovodi na prosjački štap? Ko je bio ministar odbrane kad je krenula razgradnja vojske? Pa Aleksandar Vučić. Od tog momenta vojska ide niz brdo. I samo mi je čudno kako je moguće da je vojska Srbije dozvolila da joj se uradi ovo što joj je urađeno. To mi je impresivno. Ali dobro, ti imaš vladu demokrata ili koga veše, koji su abolirali 7 ili 8 hiljada dezertera i oslobodili ih od krivice. Koja to država ljude koji su dezertirali, koji su napustili borbenu liniju, koji se nisu javili po pozivu, abolira? Koja to država? I postavlja ih za ministre i ostavku. Da, između ostavku. Jedan je sad dao ostavku. Ja me razumeš, znači, kakve su, koji su to postupci? Ko su, bre, ti ljudi koji to rade? I onda se pitaš, što onda kažeš? Pa dobro, nije ni čudo kad imamo ljude koji su potpisali Briselski sporazum, koji su potpisali Nemačko-Francuski sporazum, koji
potpisuju, koji javno izjavljuju da smo mi ispunili sve stavke sa sporazuma, a pritom narodu priča, ja neću dati ništa. A onda u sledećem momentu kaže, ja sam dao sve. I onda opet postavljaš pitanje koje smo postavili Ani Brnabić. Jeli, drugari, recite nam kad ste lagali? Onda kada ste rekli da nećete dati Gazivode, da nećete dati tablice, da nećete dati elektroenergetski sistem, da nećete dati naše institucije, ili ste lagali sada, kada kažete da ništa niste dali, a dali ste sve. Ljudi, oni non stop lažu. Samo u različitom kontekstu. Onda su lagali da neće dati, onda su im sve dali, a onda lažu kada kažu da nisu ništa dali. Ja nemam pojma. Da li je moguće da je ovaj narod slep pored očiju i gluv pored ušiju, da ne vidi i ne čuje šta ovi ljudi rade. Meni je potpuno neverovatno. A onda naravno spinuju non stop sa nama. Te, mi smo malo, Đilasom i malo Vučićevi. Baš mi je drago što se političke frakcije u Srbiji su se podelile samo na dve strane. Postoji Đilasova i Vučićeva. A Đilas je taj koji bojkotuje izbore i koji ne izlazi na izbore. Neverovatno. Znači, neverovatno. Znači, ti ovdje kad sadneš i kad ovako poređeš ovo, kakvo zamešateljstvo su napravili, potpuno čudo. Pa, deluje kao da je neko sa strane upravlja jednim i drugim. Vučić Đilas, sad će Vučić tu, Đilas tu i tako. Sad ćemo da vidimo kada im Trump, ako bude ispunio ovo obećanje što je obećao, kada im ukine finansiranja i kada stane na rep Sorošu, Rockefelleru i ovim globalističkim organizacijama i kada se budu ukinule finansiranja nevladinih organizacija i svih onih organizacija koje zastupaju njihov interes, ovde da vidimo kako će se tada ponašati. Videćemo i ovo, kad, pošto Scholz pada, njegova vlada pada, idu izbori u Nemačkoj u februaru, a našoj vlasti se žurilo da što pre prihvati Macronov plan za Kosmet, da dočekuju Šolca i Šefčovića, da potpisuju memorandum o litijumu i tako dalje. A vidimo da Šolc ne znači više ništa u Nemačkoj i da uskoro će biti prošlost. Tako je. A kako vi to gledate? Čemu ta žurba? Zašto tu ne dobija na vremenu, nego dobija na nekim... Pa zato što vidi, verovatno imaju zadatak, Nikša. Tu mu se žuri. Oni imaju zadatak i obećali su da će nešto da urade. I onda da ne bi njih slagali, pošto je najlakše slagati svoj narod. A njih ne smeš da slažeš. Zato što te oni drže na vlasti. Drže te na vlasti svojim mehanizmima podrške onih sramnih stvari koje radiš. Drže te na vlasti tako što ti priznaju legitimitet izbora za koje znaju da nisu legitimni. Drže te na vlasti tako što te predstavljaju kada dođeš u goste, kao da te primaju kao državnika, a onda u stvari kada se kamere ugase, te postave na mesto gde treba da ti bude mesto, i tako dalje, i tako dalje. I zato su žurili. Znaš, samo mu je javljeno, ajde prihvataj ovo da ne bi mi objavili ovo sad o tebi što imamo, i tako dalje, i tako dalje. Jer oni svi funkcionišu po sistemu ucene. Uradi ovo da ja ne bi uradio ovo. Uradi ovo da ja ne bi uradio ovo, i tako dalje, i tako dalje. Tako rade. Tako rade. A, s jedne strane, ova vlast je podržala time što je generalštab poklonila Jaredu Kušneru s jedne strane Trumpa, ali s druge strane potpisan je energetski sporazum sa SAD za slučaj da pobedi Kamala. I taj sporazum će koštati Srbiju milijarde evra ili dolara. Mi smo videli samo memorandum koji ima kao neki neobavezujući karakter, ali piše i o tajnosti. Znači, međutim, ja sam dobio informacije da je potpisan... Ima tajni deo i ima onaj deo koji može da se pročita. Pa ne, memorandum onom... sam nije tajni, ali on kaže da će ugovor imati, ne znam, da.
tajnosti, šta ja znam, obavezuju se na tajnost informacija koje se strane, ne znam, dogovore ili već onom, šta Amerikanci traže. U tom tajnom traže. Ugovoru piše da ovaj memorandum ne znači ništa. Pa, otprilike verovatno, ali mi smo... U prvoj tački ugovora piše ovaj memorandum koji je potpisan i prethodi ovom ugovoru se stavlja van snage. A sad pišemo ono što je pravo. Ovaj, inače, to je potpisao Marko Đurić, taj memorandum, a sad, ja imam informacije, ugovor je potpisan i toga je potpisao direktor EPS-a, i to čak protivno naredbi nadzornog odbora da to ne potpisuje. Naravno. To su informacije koje sam dobio, a da mi nismo još videli taj ugovor. E sad, vidjet ćemo da li će se oglasiti, evo ja sad ovo iznosim prvi put, a možemo i tražiti da to javno kažu da li su potpisali i šta piše u tom ugovoru, ali najverovatnije se radi o izgradnji solarnih elektrana u Srbiji, da ćemo mi, ne znam, da plaćamo to, verovatno, mi ćemo verovatno uzeti kredit ili da će neko drugi, ne znam. A kako bi drugačije, što da neće oni da nam... Ćemo davati subvencije Amerikancima ili ko zna šta. Pa znaš šta je, Nikša, dok je ova vladajuća postavka, tu mi ne možemo da očekujemo da će za Srbiju da dođu neki bolji dani ili da će nešto da počne da se radi drugačije od onoga kako se radi do sada. Jer definitivno, ako neko 12 godina radi kako ne treba, zašto očekujemo da u bilo kom periodu narednom oni počnu da radi kako treba? Oni jednostavno ne znaju da radi kako treba. I tu je tačka. Da li će se kod nas postavljati solarne elektrane ili neće, to uopšte nema veze. Neće sunce slabije da sija ako budu solarne elektrane postavljene. Samo je pitanje ko će da ih postavlja. Da, i ko će, ko će imati beneficije po pitanju postavka solarne elektrane i da li ćemo mi nastaviti sa onim što nama rešava elektroenergetske probleme, a to je recimo izgradnja nove termoelektrane, koja minimalno zagađuje, znači recimo izgradnja neke superkritične termoelektrane, pošto imamo i resurse uglja, imamo gde može da se napravi. I da li će ova zemlja konačno početi da se bavi onime što je benefit ovog naroda i kada će ova zemlja i država početi da radi u korist ovog naroda. Znači, da bi se to desilo, prvo moraju da počnu da rade ljudi koji znaju. Znači, ti moraš da skloniš ministarku energetike koja nema blage veze s mozgom. Koja je dovedena tu i koja radi ono što joj je naređeno da radi. Znači, mi smo pozvali da nas savjetuju Norvežani ljudi koji 98% struje proizvode iz obnovljivih izvora. Oni nemaju pojma uopšte kako da nas posavetuju, ako nas je obrnuto, ako nas je 98% struje iz termo i hidroelektrane. Oni ljudi ne znaju ništa o tom sektoru energetike, a oni su dovedeni da budu savjetnici. Znači, moraš prvo da kreneš od rukovodećih funkcija i da uradimo ono što smo pričali i da počne da se radi tako. Da svako od pojedinaca ko preuzme rukovodeću funkciju, ko prihvati, tebi nude mesto direktora, ne moraš da ga prihvatiš. Tako? Da. Znači, onaj ko prihvati mesto direktora, da mora da potpiše ličnu menicu i da garantuje svojom imovinom za sve poteze koje bude sprovodio i povlačio u svom mandatu, da neće direktno naškoditi tom preduzeću koje je preuzeo da vodi. Odnosno, da će svaki gubitak izazvan njegovim neznanjem, nestručnošću, pogrešnom procenom platiti svog ličnog džepa. Pa da vidimo ko će da preuzme da bude direktor, ministar, i tako dalje. Da vidiš, Nikša, kako će da se zovu savjetnici. Da vidiš kako niko neće doneti odluku koja mu je naređena da donese. Nego će svi da pet puta seku
5 puta da mere, a jednom da seku. Ne 3 puta. 100 puta će da mere. Da bi bili sigurni da to što urade i to što potpišu neće loše uticati po njihov materijalni status. Da treba da budu veće plate na tim rukovodećim funkcijama, trebaju da budu veće. Zato što im je odgovornost veća. Sada vlada Republike Srbije manipuliše direktorskim mestima tako što ih sve drži u statusu vršioca dužnosti. Svi su vede direktori. Znači, može da ga skine sa te pozicije telefonskim pozivom. I svi se trude da slušaju maksimalno. I da slučajno niko ne iskoči iz agende koja im je zadata. Ja se onda pitam, kako vas bre nije sramota? Kako vas nije sramota da radite i da potpisujete neka dokumenta, a znate da to nije u redu? Pa kao, skinuće me s mesta. Pa nek te skinu. Da li iko razmišlja o vremenu koje dolazi? Da li iko razmišlja kako će dati odgovor kada mu neko postavi pitanje, a zašto si to radio, znao si da nije? Pa naređeno mi je. Pa znam ali, ne možeš da radiš ono što ti je naređeno ako znaš da to nije u redu. I meni su naredili bili da savjetujem vakcinaciju trudnicama i da savjetujem vakcinaciju pacijentima. Ja to nisam radio. Zašto? Zato što mislim da to nije u redu. Po mom mišljenju to je neispravno. Ja neću da radim nešto mimo mog mišljenja. Ako ne bih nešto savjetovao mojim prijateljima, mojim ukućanima, rodbini, pacijentima, zašto ja njima da savjetujem nešto što ja ne mislim da je dobro? I onda sam ti rekao malo pre, isto to možeš da primeniš na sve delove društva. Nemoj da radiš nešto za što znaš da je neispravno. I tačka. I mi smo rešili problem. I problema više nemamo. U Srbiji se poslovi, veliki poslovi se nameštaju tako što Skupština donese zakon da će se to međunarodni ugovor sa nekim investitorima odraditi, a oni nešto manji. Kako se nameštaju uopšte tenderi, ako ih uopšte ima, ako nisu neposrednom pogodbom? Znam da smo pričali jednom, pa ste mi objasnili to kako se raspiše tender i šta se traži. Tender se raspiše namenski. Tačno znaš ko će da ga dobije. I potpuno je nebitno finansijski moment na tenderu, potpuno je nebitan kvalitet robe na tenderu, potpuno je nebitna garancija na tu robu na tenderu, bitno je samo ko je nosilac tendera. Sve ostalo nema veze. Znači, tender je dobijen unapred. Znači, preduzeća koje dobijaju na tim tenderima tačno znaju da će dobiti taj tender. Tako da se oni spreme. Oni se spreme pod zadatim uslovima. Znaš, recimo za nabavku papirne galanterije i tako dalje, na pakovanju mora da bude nacrtana žuta ruža sa crvenim listovima. I sad, i odjednom dolazi čovek i donosi baš takvo pakovanje. I on čovek ispunjava uslove za tender. Nikša. Koji je raspisan u roku od 8 dana. Naravno, nema kog vremena se spremiš, a ovaj čovjek već ima spremljen pun magazin robe. Cena, prava sitnica, alo Bing, kako brat, tebi 300, meni 800, ne sekire se ništa. Pa čekaj, li u maksiju košta 400? Ma kakve to veze ima? Imamo tačno spisak, pa to smo donosili smo u Skupštini. Imamo tačno spisak koje su firme dobijale te tendere i koje su ponude davane od strane njih, a imamo koje su kontra ponude bile sa druge strane koje su odbijene. Ti onda dolaziš na onu situaciju, ovo šta, sećaš se ovo sada zadnje,
beogradski, Beograd put, gde se bager iznajmljuje za 50 miliona dinara godišnje, već dve godine bager ne radi ništa, a bager košta 45 miliona. Znači, mogli su da kupe dva bagira za vrednost za koju su iznajmili. E sad vidi, slučajno je iznajmljen bager od kuma direktora. Znači, to, vidiš kako se to desilo. Hoće li doći vreme kad će odgovarati i ti koji su formulisali takve uslove? Naravno. Da, tenzerske komisije. Znači, onog momenta kada krene vreme odgovornosti, tog momenta će odgovarati svi. Znači, to je potpuno besmisleno. To su besmislena pitanja. Šta, mi nemamo pravnike i nemamo sudije koje bi znale da presude? I sadašnji sudije znaju da sude, ali sude po naređenju. Zato što su dovedeni na tu funkciju da bi to radili. Nisu oni dovedeni na tu funkciju i došli na tu funkciju svojim zaslugama. Oni su došli na tu funkciju dovedeni namenski da rade to što im se kaže. I zato to ide tako. Znaš što mi samo nije jasno, što se ne leče kod svojih stranačkih prijatelja i tako dalje, koji su sticali diplome na raznorazne načine, nego traže najbolje lekare i traže najbolje stručnjake. A na državne funkcije postaju ljude koji nemaju veze s mozgom. Znaš, zašto se tako ne ponašaš prema svemu? Zašto tražiš najboljeg doktora? Zašto tražiš čoveka koji znaš da najbolje operiš? Ili koji važi za najboljeg operatora? Zašto ne zaposliš inženjera za koga znaš da je najbolji? Nego zaposliš nekog svog, da mu učiniš, da malo vodi EPS, da ga malo upropasti, da ga sahrani malo, za jedno par milijardi da ga otera u minus, i tako dalje. Onda dovedeš čoveka koji je inženjer i koji zna, pa isti taj EPS izvuče iz minusa u koji ga je doterao stručnjak koji okreće prasiće, i onda kada izvuče EPS i dovede ga ponovo u pozitivnu bilans, oni ga otpuste. Šta ti je, jesi lud, bre ti? Pa kako? Pa mi smo hteli da EPS bude neuspešan. Pa dobro, ali čovek ne zna tako. On zna samo da vodi onako kako treba. E, pa onda ti ne možeš da budeš više direktor, pa onda smeni njega, pa dovedu novog, nekog ko ne zna. I tako, u krug. Neverovatno. I tako, u krug, eto, kad ste pomenuli penzionere koji ne veruju da će dobiti penzije od neke druge vlasti, ne znamo, za ukrajinske penzionere, mi od ambasadora Ukrajine u Srbiji saznajemo da je 52 miliona evra koje je otišlo kao pomoć Ukrajini od Srbije, završilo uglavnom i za penzije i za neke druge stvari, ali kaže, ali izričito pomenuo penzije ukrajinske penzionere. Dakle, mi uzimamo kredite, zadužujemo se, a onda poklanjamo pare za ukrajinske penzije. Nešto ti prokomentarišem? Mislim, pa nema komentara. Ne, mi ne samo da imamo para za naše penzionere, nego i za ukrajinske. Šta ti je, nemamo para da isplatimo plate policiji, bre? Šta je s tobom, Nikša? Država nema para da isplati plate policiji Srbije, nego skupljaju pare iz javnih preduzeća. Jednog meseca da pare EPS, drugog meseca da pare, nemam pojma, Beogradske elektrane, trećeg meseca da vodovod i kanalizacija, orobiše bre javna preduzeća da bi dali plate. Ali pomoć Ukrajini u novcu i u oružju mora da se izvrši. Jer je tako naređenje došlo. Šta? Šta se čudiš? Šta tu ima čudno? Šta? To što nećemo imati da isplatimo penzije kod nas? Pa nema to veze uopšte. Bitno smo isplatili Ukrajincima. Bitno smo njima dali penzije. I bitno da Srbija kao država podržava teritorijalni integritet svake zemlje u svetu kao što podržava svoj, s tim što je, za razliku što je podržava teritorijalni integritet svih zemalja u svetu, svoj teritorijalni integritet nije znala da odbrani i da sačuva. Zamisli.
I ne znam koji to teritorijalni integritet Srbija priznaje. Ukrajine. Je li država Ukrajina priznata u svojim granicama? Jer se neko zapitao to? Ili je država Ukrajina svoju teritoriju dobila od Sovjetskog saveza? Je li pitao neko, je li priznao tu državu Ukrajinu u tim granicama i da kažu jeste, Ukrajina je priznata u tim i tim granicama? Nije. Jeste, da li je ranije postojala u tim granicama? Tako je. Nije, naravno da nije. Ali nema veze. Bitno da su nama dali odgovor da je Marko Đurić to sve što je potpisivao te sporazume podrške za Ukrajinu, da Srbija država podržava teritorijalni integritet svake zemlje u svetu. Što ne podržavate svoj, bre? Sram vas bilo. Što ne podržavate teritorijalni integritet svoje zemlje? Nego dozvoljavate da vam tamo kriminalci i nazovi policajci i vojska lažne države Kosovo maltretiraju narod srpski. Što to ne zaštitite? Što ne zaštitite srpski narod? Što nismo vratili vojsko na Kosovo? Kaže, bombardovali. Pa nek bombarduju, bre. Mi imamo papir, rezoluciju po kojoj imamo pravo 1000... Ne, vidi. Mi smo nakon papira i rezolucije 1244 mimo odluke po toj rezoluciji potpisivali naknada dokumenta. I da ih pita neko, izvini, što ste potpisivali to? Zašto ste potpisivali, bre, to? Imaš rezoluciju 1244? Imaš. Samo u skladu sa rezolucijom. Držimo se samo toga. Evo nego su pravili farsu. Uđite u vojsku Kosova, u policiju Kosova, izađite iz policije Kosova, pa su onda razoružali sve naše policajce dole i ostavili narod na milost i nemilost. Ja, bre, Nikša, pusti, bre, ovo je sad sve farsa, druže, sjedi. Sve je farsa. Još samo evo jedna stvar, a to je, recimo, stigao je još jedan predlog zakona u Skupštini po kom će vodu izvorište Makiš, sad to je najveće za Beograd, postati, ovaj, razvalit će ga, mislim, tu će se graditi verovatno gradovi, kule, metro stanice. Ma neće razvaliti jer ništa. A infrastruktura je ovaj, već... Nikša neće imati vremena. Pa, da li... Ali, sve, kažem, to što čemu, oni, sve to što oni, sve to što oni planiraju neće imati vremena. Ovo je samo pitanje kad će ovom narodu da pukne film i da ih zaustavi u svemu o čemu razmišljaju, a ne o svemu onome što donose odluke, što su već odlučili, što su isplanirali i tako dalje. Znači, ima da budu zaustavljeni u razmišljanju. Jer je samo pitanje dana. Kad će ovaj narod da se osvesti i da kaže, dosta bre više. Dosta više. Šta bre oni mogu uopšte da sazidaju, da sagrade, kad evo vidiš to što oni grade, kako pada. Ljudi ginu zbog toga što oni rade. Ulice koje obnavljaju tonu. Puca asfalt. Ljudi, ne može to da se radi tako bre. Ne može da se radi tako. I šta da radi? Neka, sad oni odlučuju. Sad će oni odlučuju o svače. A nekako mi je samo to... Neće moći da se odlučuju u tim vodoizvorištima tek tako. Znači, morat će na nekim zasedanjima skupštine, pa ćemo da vidimo. Pa, ovaj, nekako mi je to samo ovaj, kao da postoji namera. Znači, vodoizvorište za Beograd su, zna se, Makiš i Surčin, gde grade tako nacionalni je stadion. Jeste. A za Srbiju takođe Jadar i Homolje. Jeste. Sve to hoće da unište. Neko ima tendenciju da nam uništi vodu, ali neko će nas da prozove teoretičarima zavere. Reći će, ponovo vi izmišljate. A šta smo do sada izmišljali? Šta smo do sada pričali, a da nije bilo istina? Znači, i ovo što sada pričamo, i ovo pričamo argumentovano, i to je istina. Samo je pitanje dana. Kada će da se, kada će da se prekine sa ovom devastacijom? Da li ćemo da postanemo Bougainville, zatrovana sredina, ma ne, voda, zemljište, ne, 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 pa da onda ova vlast ode ili...
Ne, sledeće godine u ovo doba ćemo pričati o ovome što smo pričali ove godine i pričat ćemo, se sećaš kad smo prošle godine pričali o ovome, šta smo rekli? E, jeste, jeste, e, vidiš da je stvarno tako bilo. Da. Dobro, hvala vam na gostovanju. Bogu hvala. Naš gost je bio Borislav Antonijević, ja sam Nikša Bulatović, gledali ste još jednu emisiju na kanalu Pravi odgovor, zapratite kanal Pravi odgovor, hvala svima koji prate, hvala članovima kanala, gledajte nas, pogledajte još neku propuštenu emisiju, hvala još jednom, vidimo se uskoro.